Srećan nam vam Fuldan! Jok ti. Dobro to. Ekskluzivno, dobro. Ani onako. Jezus. Što? Treba da bude hladna. Pa je to hladna. Pa ti si Pa nije hladna, treba da bude zalađena. A dobro. Nisam mogu da budem zamrzivač. Pa je trebalo bi. Ovo je jedan lep praznik. Jedeš od kiše, uživaš, i dalje uživaš. Neki ljude slave kao slavu. I sad zapamtite, 30. novembar, Fuldan, najveći gamerski praznik. Evo kam! Šta smo tebe kažem? Kažu Đorđe, Đorđe, čekaj. Da Bog da se udavili. Hvala. Pre svega hvala. Hvala za sve. Thank you very much. Da kažemo za ono što se udavili. No, ne. Okay. Ovako. Juče je bio jedan lep dan. Juče smo njen rekord uradili. Ok, nije rekord. Jo se rekord. Jeste rekord. Milion pregleda. Sve ukupno, mislimo. Na kanalu. Da. Prešli smo 3.000 subscribera. Da. Ako neko ne zna šta je Fuldan, to je rođen na našem kanalu. Božić. Kao to je Božić, samo za gamere. Ko naš Božić. Da. Sad će da dođu naši drugari za 10-15 minuta i njih da počastimo. Jepi dođu. Evo vidite, evo ga, gladi. Ona je gladi. Vidite kako lep. Sije u mraku. Evo nam poklon. Oca čokoladica. Jole, ne voli to. Da, Jola ne volim od toga čokolade. Jola ne volim. On samo jede ono nezdravo. Levi šta da kažemo još vidi, šta da kažemo? Evo ako. Nemam pojma. Nemam gdje se otvim kuzi. Nemam pojma. Šta da kažemo? Pratite nas i dalje. Volio bi da dodamo jednu nulu do sljedećeg rođendana. Gde bre? Pa, na 3.500 još jedna nula, to je 35.000. A da. Bilo bi lepo. Mislim, možemo. Možemo, pa realno, možemo. Brzo ide sad sve, brate, realno. Šta, ajde, kažite, brate. Djeca igraju futbol preko neta. To je bolest. To je istina. Da, ima jedna veoma čudna stvar. Danas, 12 sati, Nikola neće biti kući. Jer se kupa! Bazen. U kadi? U lavoru. Na moru. Gdje ideš veš? Gdje ideš veš? Na banjicu. Na banjicu. Banjica radi. Da. Hvala. Evo ako, ko će da dođe kod nas? Jednog tamo glad, kao što smo rekli. I doći će nam... Nema reklama, ajde. Doći će nam doktor Stevke Full. Ko bre? Stevke Full, pa on mi pomogu da izađi Boba. Bobo bre, mi imamo da diše Bobo. Bobo je bio jedan moj... Vemamo da opet, moj drag. Sad je u svemiru. Tako mlada, tako! Karikatura ste. Sad smo mu nešto radili, sad neke vazemajce su. Ubacite. Otvorio se vazemajca. A jebi ga, tako je živo. Šta da najavimo još za sljedeću godinu? Šta će predstaviti? Review? Review papira. Svesaka. Ovo je list. Ne, evo. Gde je ovo list? Dobro, ne znam. A4 format. Znači, nemamo listo više. A4 format, napravljen je od kvalitetnog drva, ima oštre ivice, što mi se sviđa. Veoma je lep i glatak. Možete svašta... Možete svašta raditi. Ima oštre ivice, što mi se sviđa. Vidim. Možete iskopati oku nekome. Ovo kak klizi po njemu. Da, ovo kak klizi. Znači to je, prati, napišeš A i ono ispadne. Aaaa. Zamisli. Gde mi je olovka da provam? Evo, vidite sami. To klizi. Klizi, gle. Pa ne vidiš li, pa di gore. Kvalitetna, ne puca iz prvog puta. To smo sami sad platili, znači review papira na čustav. Ja.
Dok čekamo neki tutorial od Luki. Da, tutorial kako napraviti olovku. Ja je malo crkom budići. A, kak je, kako je? Sad očekujemo još od gospodina Luki Fu. E? Ja znam još što se nikad neću da očekujem. Sada, to šiša. Oh. Nisi treba da potigneš tu temu. Headshot! Jedan član je nam umro. Više ne postoji. Brate, tako mlad, brate, nismo ni godinu, to je godinu dana te. Nema veze. Poslali smo ga u Afganistan. Mrštamo. Nema za tebe više. Ali Mozart! Kakav Mozart, nema za tebe? Sada kažemo, hajde završavamo, nećem da primimo 100 godina klipa. Daj, hajde završavamo. Što? A? Najbolji su klipovi od 20 minuta. 5 minuta, bre, traje. Aha! Zgazio si me. Ovo je pod mene. Napišite dole u komentarima šta mislite o našem kanalu. Da. Uda! Za ovaj klip... Sad vidim ko pravi. Za ovaj klip cilje od 200 do 300. Može, lajkova. Da. Možemo. A dislajkova? 10. Nula. Da. Šalim se. Ma neka, ja volim kad ima dislajk. Izgleda ko joint. Šalim se. Aj, ajde napravimo lightsaber. Lajkova i dislajkova. Pa nema više, nije seven. A da, nije seven. Sad je plavo. Pa sad ti ono, kao kad puni joint, ide polako. Šalimo se mi, nije ovdje. Šala zabava. Šta da kažemo još, bila je do jaja godina, bilo je puno uspona i padova, bio je Luka. Bio sam ja, a? Fuck! Uguši se, molim te. A, bio je Luka, sad ću se dajim posle toga. No šta još da kažemo? Šta još da kažemo? To je to. Šta ne? Da kažemo za ono moguće. Ne. Neću to sad. Sljedeću timo, očekujte još mnogo iznenađenja. Da. Naredne godine. Ima da uredimo giveaway Samsung monitora, LED. Ne. Možemo vam pokazati. Vazduke 356. Ovako, samo vojnička edicija. RPG, bre. Ćemo podurio specijal za Božić. Ne. Ne, to je ludilo, bre, niko. Nećemo ništa da radimo tako. Ne za Minecraft, nego ono... Za 10.000 subscribera očekujte... Giveaway, kompjuter, koje su ti statistike? Ti lud jebote živa. Ne, a ne govorimo za Minecraft, ono server. Pa nećemo ništa za novu godinu, bre. Pa za vlog. Nećemo ništa da radimo. A ti ovo da mraz? Ne, bre! Ne. A jesmo da mraz? Biće šivraz. On je Niru. Niru! Šta, aj kažemo, bre. Za 10.000 saba očekujte film, Minecraft film. I giveaway, kompjuter, koji su ti statistike, kompa? Izgubljena pantofla, tako biš? Izgubljena pantofla? Da, tako za film. Izgubljena pantofla? Da. Znaš koliko dobro će? Đole Zlikovac. Ne. Ne sijemo. Izgubljena pantofla, bit će vrh. Ček, ne! Očekujte na 10.000 Minecraft server naš. Ponovo da otvorimo i da... De bre, ponovo si lud! Pa na 10.000 bit će okej, već. Ma beži, ne. To ja hoću što. E ovako, da. Kocka! To je tako čuvena kocka što ja govorim stano klipujem kada je rešan. Smorio si. S kockom. A mogu da je rešan. Izvini, ali Vlada iz mog me smorio zbog kocka. Stavio da kažu, stavio da kažu. Smarali s kockom. Aj, kažite da znam. Šta još imaš od kompa... E, da. Dobro bre, ne! Giveaway! Ja sam Miro, on je Miro, brate. Giveaway tog telefona. Miro, sine. Sony Ericsson, bre. Miro se zove! Xperia. Pa Miro, koji ti čavo? Koji Miro, bre? Sony Xperia Miro. Miro. Miro, ili Miro. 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 Daj da pogledamo specifikacije da znamo što li koji odajemo. To si cime što ne. Koga si ima taj ga prima? Ko hoće da krapiš u komentarima. Šalimo se, ajde ljudi, to bi bilo to. Nećemo više da... Nekako bi spomenuo da je telefon. Nema smaraš! To bi bilo to. Neće više ni... Da, sada dugo i traje. E, bit će sad failovi na kraju ovog klipa. Imamo neko failo, pa... Vidimo se u nekom drugom epizodu. Ćao! Ćao! Kako smo prošli ove godine? Pa dobro, 1.000.000 pregleda, 3.500 sa vojnu od dinara. Ha, pa dobro, nije loša, ali mogli smo bolje. Ooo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 o
Sretan povrat, brate.
Super dan. Dobar sam, vrati. Srećan full dan, Đorđe. Srećan full dan. Hvala. Srećan full dan. Srećan full dan. Srećan full dan. Srećan full dan. Hvala. O, srećan full dan. Šta da kažemo, stigli nam i gosti. Ovo je jedan veliki praznik. Treba ga svojiti sa voljenima, fanovima i ostalim van serijski bićima. Dogi star! To su sam van serijska bića, to je nešto. Šta još da kažemo? Bože, ja! Hvala svima još jednom. Bila je ovo jedna do jaja godina. Šta još da kažemo? Ništa. Samo nas... Samo nastavite da lajkujete! Da! Samo nastavite da lajkujete! Alo, komentari... alo! Ustaj! Ponašajte se na ovaj sveti... Srećan full dan svima! Ćao! Srećan! Vam! Nam! Full dan! Fail! Fail? Što ti ste rekli svi full dan? Ja sam trebao kažem nam, a on vam. A on je... Srećan! Nam! Vam! Fulda! Fulda! Jebem, nije! Daj, brate! Ko, šta smo radili ove godine? Ništa. Pa daj, jebate! Pa pita, jebate!